Ministar Branislav Nedimović, komesar za izbeglice i migracije Republike Srbije Vladimir Cucić i predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović danas su u Fruškogorskom naselju u Staroj Pazovi uručili ključeve za još 110 stanova u okviru realizacije regionalnog stambenog programa u Republici Srbiji. Korisnici stanari kojima su zbog aktuelne epidemiološke situacije ključevi uručivani u proteklih nekoliko dana izabrani su na javnom konkursu, a stanovi su deo projekta rešavanja stambenog pitanja izbeglih i prognanih i socijalno ugroženih lica. Znači mi sve rešenje mog stambenog pitanja, sam živala u uslovima koji nisu bili nikakvi gotovo, a sada je konačno dobijem krov nad glavom. Sa kim živite? Živim sa suprugom i dve ćerke velike već. I kada kreće useljavanje? Danas. Jel smo jedva čekali. Izgradnja ukupno 169 stanova realizovana je u okviru regionalnog stambenog programa u okviru podprojekta 5, a vrednost iznosi preko 6 miliona evra, od čega je opština Stara Pazova u kompletno opremanje infrastrukture investirala preko 2 miliona evra. Mi ćemo dati sve od sebe da vi danas u našoj Srbiji imate mogućnost da se skućite, da živite i da razvijate svoje porodice. Iako je 25 godina prošlo od toga, ja se nadam da ova naša Srbija i gde god žive Srbi više neće imati ovakvih muka i ovakvih situacija. I opština Stara Pazova, na čiju teritoriju je zaista došlo puno ljudi kada su ta nesrećni događaji dešavali, i mi smo zaista ponosni da je to danas jako dobro integrisano i da je opština Stara Pazova krenulo jako dobrim putem i da je veliki doprinos ovih ljudi koji su došli ovde da se opština Stara Pazova ovako razvija. Ja zaista vam želim puno sreće i uspeha i zdravlja i da dugo, dugo vi sa svojim porodicama živite u ovim objektima. Regionalni stambeni program finansiran je donatorskim sredstvima, a najveći pojedinačni donator je Evropska unija. Fondom regionalnog stambenog programa upravlja Banka za razvoj Saveta Evrope, dok je Komesarijat za izbeglice i migracije vodeća institucija koja implementira program u Srbiji. Ovdje smo nekih 700 i nešto porodica u Pazovi u kući. Bar za tih 700 porodica nešto je dobro došlo. Dozvolite mi samo, nek vam je sretna adresa, menjajte ovu adresu samo za nešto još bolje i uspešnije za vas i za vaše decu. Na planski način je tokom proteklih godina iz budžetskih i donatorskih sredstava stambeno zbrinuto i ekonomski osnaženo više od 44.000 porodica u Srbiji.